Ja otprilike znam problematiku. Problematika se zasniva na tome da ukidanjem ove pritvorske jedinice ovde i njenom selitbom za Niš imamo razne probleme, pre svega probleme u tužiloštvu, koliko ja znam, zato što tužiločka istraga jednostavno ne može da bude vođena na isti način na koji je vođena do sada. Pre svega mi tu imamo postupak izvođenja dokaza gde su po veoma često potrebni i osumnjičeni. Takođe imamo njihovo saslušanje, dakle oni moraju iz Niša da dođu ponovo u Pirot. Takođe imamo njihove rođake koji žele da ih posete, imamo tu probleme, imamo njihove branioce, advokaturu, advokati koji moraju da idu opet do Niša. Imamo, kako da vam kažem, činjenicu da je Viši sud nadležan za Babušnicu, Dimitrovgrad, Belu Palanku i Pirot, je li tako, dakle, veliki broj slučajeva. Imamo granicu gde se puno puta desi da učinioci, potencijalni učinioci krivičnih dela, je li tako, budu procesuirani ovde i to su sve, da kažem, problemi koji mogu da budu tu, ne samo u tužiločkoj istrazi, već i po meni u narušavanju ljudskih prava samih tih pritvorenika, ali po meni najvažniji problem u svemu tome jeste 15 do 20 Piroćanaca koji rade, odnosno koji su radili u tom pritvorskom odeljenju, koji svakog dana moraju da putuju tamo, verovatno u nekim različitim smenama. Ne znam kako je njihov rad organizovan, ali sigurno oni tu imaju troškove puta, imaju troškove vremena, tako da to na njihove živote i živote njihovih porodica zasigurno utiče. E sad, to su problemi koje ja vidim. A čija je to odluka? Moramo da razumemo da Ministarstvo pravde je prvo nadležno, a posle je verovatno ustanova za izvršenje krivičnih sankcija, je li tako? I zaista nekako ne vidim veliku vezu između nadležnosti lokalne samouprave i ove, ajde je nazovemo, sudske vlasti, koja je naravno nezavisna i po samom ustavu. Iz tog razloga mi iz lokalne samouprave možemo samo da signaliziramo na probleme koji su tu, a sa druge strane, sud i advokatura preko svoje komore, mislim da može da izvrši, slobodno mogu da kažem, veći pritisak na samo ministarstvo. E sad, da li to pitanje nije rešeno do sada, zato što imali smo, ajde, COVID, pa smo imali situaciju i sa zaraženima u istom tom objektu, nakon toga smo imali izbore, sada imamo, ili tako, sastavljanje vlade, tu ćemo vidjeti ko će biti ministar, ko će biti njegov sekretar u ministarstvu zadužen za tu oblast, tako da, ako mene pitate, mi Piroćanci smo u situaciji da sačekamo novu administraciju, njen stav oko toga, pre svega obrazloženje oko toga zašto je jedinica izmeštena u Niš, a kasnije njihovo mišljenje o narednim koracima. Moj lični stav jeste da ta pritvorska jedinica treba da ostane iz malo pre navedenih razloga, a da li će tako i biti, odlučivaće oni koji su nadležni za to. Meni je trenutno najviše žao ljudi koji rade u sudu, advokata i naravno ljudi koji su radili u toj pritvorskoj jedinici i njihove porodice koje najviše po meni trpe.